Drugari, da li ste znali da su snažni i zdravi zubići veoma važni za naš rast i razvoj? Da, da, zubići nam služe da seckamo, kidamo i meljemo hranu. A ta hrana koju ručkamo pomaže nam da porastemo i budemo snažni i jaki. Što se dogodilo? Upravo je našeg drugara Vojna Cvetkovića na samom treningu zaboleo zubić i nije mogao da trenira više. Na sreću, obratili smo se Čika Zubi, koji je uspeo da nam reši problem i sada naš drug Vojin Cvetković redovno trenira sa nama. Kako je to i sve izgledalo, možete da pogledate u video. Kada? Sada na treningu? Ej, drugari, brzo vamo svi! Brzo, imamo problem jedan! Brzo, brzo, brzo! Imamo problem jedan. Imamo problem. Našeg drugara Vojina Cvetkovića boli zubić. I ne možemo da treniramo sad. Imate li ideju ko bi mogao da nam pomogne u... Zuba! Čika Zuba? Ali, koji Čika Zube, jel zna neko gde on stanuje? Da! Znate? Da! Pa onda šta čekamo, jel ćemo svi da krenemo našem drugaru da se nađemo? Da! Hoćemo, ajmo onda, krećemo. Idemo! Brzo, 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 brzo! Ja mislim da je to ovdje, a? Je, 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 je! Pa mi se nam progora. Pa uđemo tu? Da! Ajde, pa! Mi smo na mesto! Svi su uvori! Dobar dan! Dobar dan! Mi smo došli jer imamo problem. Našeg drugara boli zubić. Jel tako? I mi smo čuli da vi možete da nam pomognete u tom. Pa ja mogu jer ste na pravom mestu. Onda... Hoćemo da vidimo. Jer možemo svi da uđemo da mu se nađemo ovdje? Moći će jedna podrška unutra, naravno. Odlično. Jel ulazimo svi? Hoćemo. Ajde. Ajmo da rešimo problem. Brzo. Vojne, hoćemo sad da sredimo taj zub. Da. Važi? Važi. Ajde ti meni malo da pomogneš, može? Ovo je za tebe. Pa ćemo da stavimo usta, ovako, i ti držiš, može? Ovako ćemo. Tako. A ja radim, ako tebe nešto bude bolo, ti digneš ruku i ja stanem. Važi. Desnom rukicom drži ovo. Leva je slobodno. Ajmo lagano, ja i ti. Jesi spreman? Može. Otvori me lako. Tako. Jel može? Bravo. Što podineš rukicu? Bravo. Uuu, super si. Sad možeš slobodno tamo da ispereš. Slobodno, uzmi vodicu. Izvoli, hoćemo još malo da radimo i završavamo. Važi? Ajmo. Ajmo još jednom. Bravo.
Bravo, Vojne. Svaka tebi čast. Super. Možeš još jednom da ispereš. Je li bilo strašno? Ne. Ne, ne. Za sad ćemo samo toliko, pa sledeći put dolaziš da sredimo i dalje zub. Paži? Dogovoreno? Da. Može. Okej. Okay. Važno da sad nije bilo ništa strašno. I to je tako zato što si došao kad se zub vrlo malo pokvari. Paži? Okej. Okay. Hvala ti lepo. Ćemo da skinemo to. Je li bilo strašno? Kaže, bojim da ni. Ni. Bravo, Vojna. Danas pričamo o zdravlju vaših zuba. Vaši. Da pričamo o tome šta je bitno da vaši zubi budu zdravi. Imate vaše sličice, šta smo rekli? Prvo je bitno da dolazite redovno kod zubara, je li tako? Dva puta godišnje dođete redovno kod zubara dok se zubići još nisu pokvarili. Šta je dalje bitno? Da perete vaše zube. Perete ih ujutru i perete ih uveče. Ujutru kažemo da ih peremo zbog lepote, a uveče zbog zdravlja. Uveče je bitno, jeste znali to? Da! Tako je. Uveče je najbitnije zato što sve ono što poručkate preko dana mora uveče da se opere jer ostaje na zubima. I tako se zubi kvari. Ja ne da perem bobodnice. Tako je, ja tako je. Zubi se peru četkicom i pastom, je li tako? Da! Četkica treba da bude mekana. I sad ću da vam pokažem kako se peru zubi, je li važi? Da! Sve pokrite kako da bi se svi zubi lepo oprali. Paste koje budete koristili, bitno je samo da su za vaš uzrast, je li tako? Sami ćete da izaberete koji vam ukus odgovara. Dogovoreno? Da. I svaku četkicu menjate na 3 meseca. Kad prođu 3 meseca, mama i tata zamene četkicu. Dogovoreno? Da. Ajde sad da vam pokažem kako se peru zubi. Znam da znate, ali ja još jednom da ponovim. Važi? Da. Važi. Ajmo da pričamo o tome kako se peru zubi. Kad perete zubiće, svaku površinu zuba treba da operete. Krenite nekim redom. Krenemo od ozgo, od gornjih zuba i peremo prvo spoljašnje površine. Gornje zube peremo uvek kako kiša pada. Je li tako? Od ozgo na dole, ovako. Ovako ne peremo zube, peremo ih ovako. Operemo sve površine zuba, sa spoljašnje strane operemo. Onda pređemo sa unutrašnje strane. Pa sa unutrašnje strane operemo sve zubiće. Ja ne perem unutrašnje. Ja ću da vam pokažem kako se peru, zato se i kvare. Znači, operemo sa unutrašnje strane i na kraju ono što je bitno, da ne zaboravite, ove grizne površine, ono čime žvaćete. I to pokretima napred nazad. Kad smo završili gornje zube, idemo na donje. Sve isto. Idemo spoljašnje površine, a sad koji je pravac? Onako kako trava raste. Od ozdo na gore, bravo. I četkamo sve zube, sa spoljašnje strane, sve, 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 pređemo na unutrašnju. Isto tako, od ozdo na gore. Nemojte da preskačete zube, te koje budete preskočili, oni se posle kvare. Je li tako? Da. Na kraju operemo ove grizne površine, pokreti napred, nazad. Je li tako? Da. I onda smo završili, onda znamo da smo zube lepo oprali. Svako pranje zuba treba da traje minimum 2 minuta. Neka vam mama i tate kažu koliko je to, da znate. Izmerite i onda znate da ste lepo oprali zube. Briga o oralnom zdravlju i briga o samom sebi. Naše oralno zdravlje predstavlja bitan deo našeg opšteg zdravlja. Zašto to kažemo? Zato što se zdravstveni problemi u usnoj duplji dovode u vezu sa velikim brojem oboljenja u našem organizmu. Pre svega su tu bolesti srca, zatim bolesti zglobova, kožne i očne bolesti. Dakle, zdravlje zuba ima direktan uticaj na naše opšte zdravlje, utiče na naš život, na kvalitet našeg života. Zdravi zubi su bitni za svakoga, ali nekako moramo staviti poseban akcent na to koliko su zdravi zubi bitni za decu i očuvanje zdravlja zuba kod dece. Kada su u pitanju deca koje se bave sportom, kod njih je očuvanje zdravlja zuba još bitnije. Pre svega zbog toga što znamo da je jedino zdrav sportista dobar i uspešan sportista, a problemi sa zubima donose sa sobom veliki broj komplikacija. Na prvom mjestu je tu bol. Bol će svakako jednog malog sportistu dometi da postigne dobre rezultate. Predstavljaće problem na treninzima, uticaće na koncentraciju kao i na postignute rezultate. Tu su naravno i sve ove bolesti koje su pomenute, a koje se dovode u vezu sa bolestima zuba.
Zbog svega ovoga, značaj održavanja zdravlja zuba je jako veliki. E pa šta je to sve što mi možemo da učinimo da naši zubi budu zdravi i jaki? Pre svega tu je održavanje oralne higijene. Pa znamo da se dobre navike stiču još od malena. Znači da o zdravlju zuba treba da krenemo još u naranijem detinjstvu. Tu je uloga stomatologa, pre svega u tome, da nauči decu kako da pravilno peru zube. Dakle, da im objasni da se zubi peru minimum 2 puta dnevno, ujutru i uveče, da im objasni da to pranje zuba treba da traje minimum 2 minuta, jer jedino tako možemo da obuhvatimo sve površine zuba i jedino tako budemo sigurni da su naši zubi dobro oprani. Sem oralne higijene, tu je naravno i pravilna ishrana. Ta pravilna ishrana podrazumeva upotrebu voća, povrća, mleka, mlečnih proizvoda i žitarica, znači svega onoga što našem organizmu obezbeđuje dovoljno minerala i vitamina koji su jako bitni da naši zubi budu zdravi i budu jaki. S druge strane, ono što deca najviše vole, svakako treba izbjegavati, to su slatkiši. Šećeri su ti koji najštetnije deluju naše zube, koji dovode do toga da se zubi kvare. Naravno, deci ne možemo da zabranimo upotrebu slatkiša, ali svakako možemo da ih naučimo da ih jedu umereno i da nakon toga operu zube. Na zadnjem mestu ili nikako najmanje bitno jesu redovne posete stomatologu. One podrazumevaju posetu stomatologu barem 2 puta godišnje. Tako možemo da izbegnemo nastanak većih problema. E sada, i kada pored svega ovoga ipak dođe od toga da se zubi pokvare, šta treba raditi? Naravno, treba posjetiti stomatologa. I to onda kada je kvar zuba jako mali, znači u startu. Jedino tada je poseta mladog pacijenta stomatologu prijatna, bezbolna, ne stvara stres i neće stvoriti odbojnost prema budućim intervencijama. Ako uzmemo u obzir sve ono o čemu je danas bilo reči, možemo zaključiti da se očuvanje zdravlja naših zuba pre svega bitna preventiva, dakle sprečiti da do problema dođe. A ako dođe, treba ga rešavati što pre. Dakle, prvo preventiva, pa onda terapija. Sad me više ne bole i mogu da treniram. To, majstore, bravo!